Možda ni tata neće. Sin koji zubić? Vidiš taj. Kažete? Viš kako si skoro samo što nije. Daj, da vidim, tata, da mogu samo hvatim ja prstić, zim jako. Hoćeš nežno? Pa naravno, mama drži za ruku. Ali kao mogu ne, zim jako, skroz jako, tako. Da vidim. Ne mogu da uhvatim. Mali je. Mali je zubić. Aj, hajde, da vidim. A da proba, boli. tata. On Pa nije- samo da proba. To pecka, to ne boli. A, ja, možda. Možeš ti to, ajde, ti si džudiskinja. Drži mi jako još. Koliko možeš jače? jako, Anakonda, ajdemo. 3. Dobro, mogu ja ovo. Ajde. Tako je. Sve snage zini. Ne mogu da uhvatim zubić. Da probam ja. A? Šta bi? Nema zuba. Jau! Jesi izvadio, tata? Jesam. Aha, daj papirić samo. Ja, vidi Ništa. po ništa. A ćeš da ostaviš kasnije zub? Da, Pa to daj ima- to je zubić zvuk mali. komarac. Vidi ga. Daj me. Pa mora malo, to ide tako. A ja. Pa bravo, jesi uspio, tata. Jesam. Da vidim. Jel boli? Jel bolo? Uj. Pa, to- Malo krv, to. krv Stavio je ide. papirić samo.